Kulturni centar grada Jagodina u saradnji sa Klubom zdravlja Pomoravlje i Crvenim krstom iz Jagodine organizovao je predavanje na temu značaja zdrave ishrane i unosa vode u organizam. Tokom edukacije bilo je reči o hranljivim materijama, kombinovanju namirnica, značaju vode, ali i o štetnim namirnicama. Predavanje je držala Ivana Kantarđijev, diplomirani farmaceut iz Beograda, koja smatra da su ovakve tribine jako važne za ljude. Institut za javno zdravlje Srbije je označilo da je Srbija zdravstveno zapuštena. I da li su razlog zašto? Da vlada veliko neznanje uopšte šta je dobro za zdravlje, šta nije, o zdravom načinu života, s jedne strane, i s druge strane, da su ljudi skeptični i ne veruju da to može nešto da pomogne. I ako znaju šta treba raditi, da ne može mnogo da pomogne. To opet proističe iz neznanja. I upravo ova predavanja su namenjena da se naš narod, naši ljudi što više edukuju, da se zdravstveno prosvećuju, ne bi li popravili stanje zdravlja našeg građanstva i da se smanje bolesti koje su u napredovanju. Čak da, makar da se zaustavi napredovanje srčanih udara, moždanih udara i problemi sa tumorom, sa rakom. Kad su u pitanju brašno, onda bolje da zrno žitarice jedemo, a ne proizvode belog brašna. Ili kad su u pitanju belančine, bolje da jedemo mahunarke nego meso. I ima razloga, ima objašnjenja o tome, danas se puno o tome zna zašto je to bolje. Tokom predavanja napomenuto je da je industrijska i prerađena hrana jako loša za organizam, kao i da je preteran unos šećera stvara zavisnost. Unos voća i povrća, kao i dovoljna količina vode, štiti naš organizam od svih bolesti, a što se hrana manje prerađuje u kuhinji, to je naš organizam bolje prihvata, rečeno je između ostalog tokom tribine.